Danas ćemo da pričamo da li nećemo ovo beše tastatura vredi. Znači vi kada legnete u krevet, legnete i da mi naprimjer gledate film i koji su ostali jedan kod drugi znači dva dela. I sad da bi lepi završi se prvi deo, ako ne treba sat vremena, vi sat vremena uspavate se i morate pustiti deo drugi. I morate ustajete, kucate i kao dobro, opet legnete i posle završi da ugasite laptop ili kompjuter i to onda malo nije dobro. Ali ovako imate, znači stavite na stolčiću tastaturu, znači ostavite na stolčiću i kada je stavim, znači završi se prvi deo, ukucam na bežičnoj, ne znam, nađem ga, to je srđ, kliknem, kucam, ne znam, parada, drugi deo filma, enter i mogu da nastavim, ne ovako, tako da ovo je mnogo dobra stvar. A još bolje je ako dobijete najbolje forum kao idete u drugu sobu i neko stavite u komp i posle kao mi pomerate vrata i ne rekordite šta se dešava. A uz neke, ja sam kupio Trust tastaturu, bežičnu i uzmio sam dobio masku koja je tako da to je to, vidimo se.